Ok, ljudi, samo pre početka imamo giveaway. Samo da vam kažem šta trebate uraditi jeste da subscribeujete kanal moj, subscribeujete kanal mog druga koji je omogućio ove giveaway-eve, zatim lajkujete klip, komentarišete nešto i dodate me za prijatelj na Face-u. Kada komentarišete, komentarišite na primjer da li želite da nastavim da snimam ovu igricu, pobednik prošlog giveaway-a i šta je na giveaway-u će vam sve biti objašnjeno u opisu. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa, to jest ovog dijela klipa. Sad idemo na intro, pa onda idemo da pogledamo, to jest da odemo u ovaj odličan klip. I pozdravljam ljudi, danas kao što možete vidjeti igramo Styx Shards of Darkness. Inače ljudi, ovo je drugi deo Styx igrice, bio je jedan prethodni deo, a to je Styx Master of Shadows, ja mislim da se tako zove. Inače ljudi, samo kao što ste vidjeli, imamo jedan intro koji napravi jedan lik, možete pogledati njegov kanal u opisu, veliki pozdrav za tebe brate. I još da kažem, možete da pogledate LOL streamove na streamu od mog druga, možda ja to nekad budem igrao. Inače, ova igrica je stealth igrica, a šta znači da je igrica stealth, jeste da je fazon u tome kao sakrivanje i neko, recimo, kao u ovom slučaju krađa, pošto vi ste ovaj goblin koji krade, jel tako, ima ovaj magični mač sa kojim možete raditi razne zanimljive stvari koje ćete vidjeti sve kasnije, mislim možete napraviti nekog klona i tako dalje. Sad šta ovdje treba vrijeme da padnem, šta? Aha, da padem i da se uhvatim, okej. Inače igricu nisam igrao, ali nije toliko teško, pogledao sam samo komande kako idu i to je to što sam radio. Namjestio sam da ono podešavanja budu sva na epik, jel može? Uuu, jedva se uhvatio brat ovdje. Okej, mogo je da umre da vam kažem, može ovo nešto se radi s ovim. Inače, kao što vidiš, te piše da kliknem R i onda mi pokaže bukvalno gdje treba da idem. Tako da, očigledno treba gore vamo negdje se penjem, pa vidjet ćemo kako me instinkt bude vodio. Inače, kao što znate, ja sam pro za ove stealth igrice. Inače, stavio sam da mi bude ovaj easy mod, ali nisam to trebao da radim da ja vama kažem. Treba sam da stavim sine onaj najteži pa da me Bog vidi, ali dobro, vidjet ćemo, možda i ovako dobro bude bilo. Idemo ovdje polako i lagano, paf. Inače, nadam se da nije mnogo glasno, ako je mnogo glasno bit će jebeno, a valjda nije. Idi tamo, paf, to je to. Što kaže? A, ovdje kao misli, a jeste kurčin. Kaže da je baš tiho i onda mu je ekstra, kao da napravi svoju jazbinu tu neku. E sad vidimo, što ovdje možemo da uzmemo pesak, okej, zanimljivo, da, klasika. Razumijem šta je ovo, znači bukvalno imate neke weapone i ako koliko kontam nećemo ih toliko ni koristiti, jer ovdje treba da se krije. Ajde vidimo da li ovdje možemo nešto da... Šta? Pick up the body, to mi ne treba, da vidimo šta ovdje sve možemo da uradimo. Znači kao što vidite, imamo ovdje neke džiramidže, sam sekund, ovdje se nešto nalazi. Ovo ne bi bilo loše da pokupimo tako. Tak. Okej, ovo mi ništa nije potrebno. Idemo... Gdje ćemo jebati? Gdje bi sad mi trebali... Aha, vamo bi trebali skočiti, okej. Sad ću pokušati malo da ubrzam, da vam ne bude smorno. Inače da, ako želite još epizoda ovoga, ostavite taj like na ovu epizodu, eto, to bi mi mnogo, jel te, značilo. E sad, hajmo ovuda. I da vidimo, tamo možda. Da, okej, nice. Koliko smo moći uradili što može ovako da se ide po nekim nepristupačnim mjestima, verovatno konopac. Da, okej. Ju, bože, gledaj kako se penje kralj. Auuu, Styx, šta ste uradili? Kako se penje, inače da, ova grafika igrice lepo izgleda, moram da napomenem, iako ova igrica nije napravljena da bude kao grafički mnogo zahtevna, ali da, nije toliko i zahtevna igrica, a lepa je grafika skroz. Vidimo ovdje, možemo nešto pokupimo, nice, možemo li ovdje nešto, dole nešto pokazuje, to je vratno drugi put ovdje, neću da se zamaram. Sad, valjda bi ovdje ovo trebalo igrati, da, okej, easy, nema ovdje za mene šale, šta? Hold W to swing, aha, treba da se klatimo nekako, vjerovatno ka tamo, pošto tamo mi je onaj point, jel jeste? Da, jeste, okej. Evo sad malo da ga zaljulja, op, opa, to je to, znači treba je skoro, okej. Oh fuck, šta se dešava? A, ubijaju onog mog brata, ono je moj brat. Okej, znači to je moj neki kao klon, ubili su ga i sad ovdje se nešto dešava. Kontam da ovdje ima još puno ljudi, ali vidjet ćemo. Znači, pa sad šta ćemo da uradimo? Vjerovatno ako se šunjamo, možemo onako kao fazon u Far Cry-u da ga sa leđa ubijemo, hajde vidimo to. Da, možemo, okej, nice. Nice. Trebalo bi da ga ubijemo. Smo gubili? Jesmo, evo, mrtav je. Onaj lik ga nije čuo i kaže pick a body, hajde vidimo šta je to. Au, nemoj me zezati da mogu u vodu da ga bacim, daj baci ga u vodu da ne zna gdje je. Čuj sad. Au, to je taj zvuk, znači tačno upao u vodu, ajmo sad da kraučujemo ovdje. Ops. E sad, pazimo da nas ovaj lik ne vidi. Nisi me čuo? Nisi me čuo, okej.
Čuo si me. Please, please, nemoj. Dobro je mnogo odrađeno, onako baš po svojeg čuju, nije kao onim retardijanim igricama da vas ne vide nikada. Malo je falilo, ljudi, malo je falilo. Šta radi ovaj debil? E, shit. E, sad vam moram reći da smo u govnima. Znači, ja ću ovako definitivno umreti. Čekaj, čekaj. A, ne! Ubi ga! Ubi ga, kralju! To, to! Ubili smo! Oh my god, inače ovo nismo trebali da radimo, ali nema veze. I tamo ima nekog, ono ću sobi vidim. Čim je onaj kružić, znači tamo nekog ima definitivno. Shit, ljudi, ovo nisam trebao da radim. Ne znam kako mi lik provalio, koja kraljina, brate. Da, razumem da ne treba da pravim noise. Fuck. Do tamo treba da odemo, hajmo onda do tamo. Tamo u onoj sobi neću da idem, tamo ima nekog. Okej, okej, okej. Skidemo, okej, nice. Još sliko. Shit. O, šta? Jedan... Create a clone, what the fuck, a to je onaj zeleni vjerojatno. Da, to su njegove one magije, rekao sam. I sad, jedan i onda smo klon, okej. Sad da vidimo šta bi mi mogli da radimo s ovim klonom. Kontam da skinemo ono tamo. Jesam li u pravu? Da, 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 okej, okej, nice, nice. Ajmo da skinemo ono, ljudi. Oh fuck, kako sad? Skočimo ovako. Okej, ne čuju nas, valjda. Dobar klon, dobar klon, bravo klon. Okej. Pazimo, pazimo. What the? Mogu bi odmah samo da prošetam ovdje, ali neću, možda bolje da ih ubijem, a? Da, nisu baš toliko glupi, vidimo da mogu ovdje da me primete. I neću napravim istu grešku kao malo pre. Okej, da, ići ću prvo na ovog i onda na onog. Ako onaj ostane tamo, ajde ostani, nemoj da smaraš. Nemoj da gledaš, nećeš me naći, čoveče glupi. Ajde, ostani tu. Ajde, Stix će tebi da pokaže. Ostani tu. O, ljudi, gore se isto neko čuje. Valjda nema ovdje još ljudi. Ovo je jako nečuvanje. Izvinite ako ste čuli moj fon jebiga. O! Koliko kraljevski, brate, ovo nisam znao da može se odradi, koliko moćno. E sad, ovdje treba da budemo pažljivi, čekajte, mogu da lukujem, mogu da lukujem, ovo znam da je pre moglo, nema nikoga, okej. Igrao sam nešto malo prethodnu igricu Master of Shadows koja je bila odavno izašla, inače da, ova igrica izašla u martu 2017, to je sada. Ajmo i ovdje da pogledamo. Konta bi trebalo da ima nekog, okej, nema nikog, nice. Nema nikog, ajde, Stixe, nema nikog. To je to, beži, za svaki slučaj. Nice. Možemo nešto s ovim, možemo, definitivno. Isključi ga, nice, bravo. Je, sad ovdje možemo nešto radimo, definitivno. Ovo uzimamo nešto da pravimo nešto, valjda. Aha, možemo strelu. Nice, napravili smo strelu, ne znam samo šta će nam, ali nema veze, napravili smo je. E sada. Ajmo i ovdje pogledamo da li s kojim slučajem nema nekog. Uuu, ima ih. Definitivno ovdje ima ljudi. Beži, beži samo vam. Stavit ćemo ovdje neko vrijeme da vidim. Je li normalno ovaj kralj? On ubit će me, bre. Ne čuje me. Lol, koji bog. Koji bog, samo ću to reći. Šta smo sad uradili, ne razumijem. Kako da mu uradim nešto kad stoji ovako ko konje? Možda kad bi mogo da ga kađem ovom strelom nekako. Ne znam kako da koristim strelu uopšte. Možda da mi neko objasni, please. Ček da vidimo, mora da ima, mora da ima. Možda je na... ne, nije. Imam ovo da nas nahila, tako da ne bi trebao da umrem, ali... ne idem ja na ovog. Ne bojim se, fuck. Okej, uzeli smo Iron Ore, što je lepo. Kako? Kako ovdje izvedem? Ne razumijem. Please, nemoj da me vidiš. Vidi me, brate. Si, nije bolestan.
Fuck, nemoj da zoveš nešto. Oh shit. Oh shit, ljudi. Sad će oni svi da dođu. Holy fuck, please ne. Čekaj, moramo da uzmemo ovaj dokument, hajde. Okej, nema ništa. On kaže nema ništa, kao. Oh, nice. Oh my god, uhvatili smo ga, lol, ne mogu da verujem. Oh my fucking god, nice, ubili smo ga. Inače, ljudi, nam se shvatate malo čemu igrica i kako se igra. Okej, ajde, ovog ćemo dezam ovdje. Ne! Ne! Fuck! Kakav sam debil! Dobro, nema veze, ljudi. Ukoliko želite da nastavim ovu igricu, napišite u komentarima, vidjeli ste. Mislim, sve jedno mogu da je nastavim dalje. Ali dobro, ukoliko želite da je nastavim, napišite dole u komentaru. Ukoliko ne želite, nema veze. Jednom sam želeo sam da je snimim, tako da... Eto, to je bilo to u suštini, ljudi, što se tiče ovog klipa i ovog dela ovog klipa. Tako da ostavite taj like ako možete, ako ste u mogućnosti. I eto, želim vam svima sreću u školi i gdje već idete ili šta već radite. Tako da, pozdrav!